Pozdrav svima. Družimo se u još jednom izviđačkom feneru, u jednoj malo nesvakidašnjoj epizodi. Danas imamo to zadovoljstvo da razgovaramo sa Nikolom Vranjkovićem, koji je pjesnik, kompozitor, muzički producent, ton majstor i još mnogo toga. Nakon što sam pročitala jedan uvod u intervju za jedan novosadski portal, prestala sam da nekako tražim riječi kojim bih vam približilo kakvom se zapravo umjetniku radi. Tamo kaže ovako: kreativan instrumentima, vešt sa rečima, iskren u emocijama. Za njega slobodno možemo reći da je Andrej Tarkovski muzičke scene. Nije za uvek, nije za svuda i definitivno nije za svakog. Ali kome pogodi žicu, ostaće mu veren do kraja. Meni ne preostaje ništa drugo nego da se s ovim usaglasim i da napomenem da se Nikola tokom svog stvaralaštva, opisujući život, vrlo često bavio i temom mentalnog zdravlja, iako možda nije uvijek baš direktno upirao prstom u nju. Nikola, dobar dan, dobrodošli u izviđački fenjer i prije svega dobrodošli u Crnu Goru. Jako mi je drago što danas imamo priliku da razgovaramo sa vama. Dobar dan, hvala. Ovako, za početak, naišla sam pripremajući se za emisiju na jedan citat Pabla Picassa koji kaže: svako dijete je umjetnik, teško će ostati umjetnik napuštajući djetinjstvo. Da li je to nešto što, sa čime biste se vi složili i kako je zapravo bilo vaše rano djetinjstvo? To je možda nešto o čemu nismo imali priliku da čitamo ili slušamo kada ste vi u pitanju. Kada se javila želja kod vas prvi put da nešto što vam se nalazi u glavi pretočite u pisanu riječ? Pa prvo ovo kao oko te reči umjetnik, mislim malo je... Aj sad kao tu kad Picasso nešto kaže. Ali malo je prehrabro kada ljudi koji se bave, ako da kažem, nekim poslovima koji su možda vezani za umjetnost, naročito mi je onako malo komplikovano u glavi kad sami o sebi govore mi kao umjetnici, ja kao umjetnik i tako dalje. Nisam siguran da je baš... A mislim da je prehrabro da neko za sebe i za svog života uopšte može da kaže da je baš on umetnik. Ja nisam siguran da na svetu ima baš toliko umetnika koliko umetnika misli da su umetnici. To je nešto što se sazna na kraju nečijeg puta. I kakav je ko bio čovjek i da li je on bio u krajnjoj liniji umetnik. Tako da svi ljudi koji slikaju, pišu, već bave se muzikom i tako dalje, mislim da je to jednostavno jedna sreća da je to možeš time da se baviš. Ja to konkretno smatram svoj posao ili sve te poslove kojima sam se bavio sve ovo vreme. Svaki od njih smatram nekako svojim životnim pozivom više nego, tako pristupam, više nego samo poslom. Nekad sa više uspeha, nekad sa manje uspeha, nekad neke stvari koje se meni na kraju ne dopadaju, nekim ljudima mnogo znače i tako dalje. Tako da nisam uopšte siguran ko tu treba da meri. Ali u svakom slučaju nisam, hoću da kažem da nisam uopšte slobodan da sebe nazivam umetnikom, ni u kakvoj varijanti, a to nešto Tarkovski i tako dalje, to je vjerojatno neki rođak moj pisao. A što se tiče, šta si me sad pitala, za detinjstvo, jel? Pa ja sam tek skoro sad kako mi čerka ide u obdanište, shvatio neke stvari vezane za obdanište, jer ja nisam išao u obdanište. Ja sam odrastao u porodičnoj kući na Voždovcu. Bilo je nas 4 burazera, 2 i 2 rođena, to je ja i brati, braća od tetke. I uglavnom nas je odgajala baka i mi nismo imali... to jest roditelji nisu imali tu potrebu da nas šalju u obdanište, jer je tu sve bilo kako treba, možda čak i više nego od toga.
ali jednostavno sad kad vidim sad kakve se sve neke stvari dešavaju u obdaništima, shvatam da sam ja u stvari u tom periodu neke stvari propustio. Kasnije saznao da neke, jako mi je bilo čudno još u prvom osnovne, kako se ti neki klinici znaju, a ja se ne znam sa njima, a znao sam ove samo iz moje ulice. A zahvaljujući toj mojoj ulici koja je tada bila jako malo prometna, bilo je manje automobila, mi smo igrali fudbal na sred ulice i sve ostale neke te igre. Možda sam izučio neki drugi zanat, taj klinački, koji u obdaništima nije mogao da se izuči. Što se tiče muzike, imao sam Ćaletovu gitaru akustičnu neku na kojoj sam, ja mislim da je to već od nekog, ne znam, trećeg razreda osnovne škole sam svirao onog Crnog leptira i bila je neka pesma Mali cvet. Sve to na toj jednoj tankoj ežici sam vrlo dobro znao da sviram. Sve dalje je već išlo komplikovanije, ali sam ponešto i naučio. A eto, pomenuli ste da imate ćerku, kada biste kod nje prepoznali nešto što zovemo talentom, eto recimo za muziku ili za neku drugu granu umjetnosti, biste li se odlučili da to njegujete na neki način, da je uputite na neko, možda ne sad kad je ona tako mala, ali nešto kasnije, ili biste pustili da ona negdje sama se pronađe i odluči možda da li će potražiti neko mjesto gdje može ispoljiti taj talenat ili već usavršiti ga na neki način? Pa ja sviram gitaru i žao mi je što nisam savladao, sviram i neke klavijature u studiju, sviram i bubnjeve, ali u principu gitarom vladam. I žao mi je što nisam kao mali prošao tu osnovnu obuku za klavir. Mislim da je to nešto što svako dete koje ima talenta za muziku treba da prođe. Da li je to godinu, dve ili četiri, mislim da je to jako važno, a da li će on posle toga da, kojim putem će da krene, to uopšte nije bitno, ali mislim da je klavir sad u ovu pamet najvažnija stvar za tu decu koje imaju talent za muziku. Jer mnogo ideja kasnije izlazi odatle, a jednostavno kad imaš u rukama onu harmoniju, lakše ti je da znaš šta si ti u stvari hteo. Jer svi smo mi, kažem, rock muzičari, uglavnom na turščici i neki put ti zaista puno pomogne neki kolega koji je jednostavno obrazovan. Tako da, eto, to je taj odgovor. Da, pitam vas jer, eto, kao neko ko radi sa djecom, dosta često sam svjedok toga da roditelji danas znaju malo da pretjeruju sa svim tim silnim van nastavnim aktivnostima, pa to nije samo jedan instrument, nego je to još gomila različitih kurseva ili sportskih aktivnosti ili sve to kombinovano, pa nekako čini mi se da danas djetetu najmanje vremena ostane da bude ono što ste možda vi pomenuli, taj način na koji ste odrastali, i sa mnom je bio sličan slučaj jer sam također odrastala uz baku i deku, pa nekako sad mislim da ne postoji nešto čime bih zamijenila taj period jer se tu zaista stvaraju neke onako uspomene koje nas sve vežu za to najranije djetinjstvo. A čini mi se da im se to nekako malo uskrati ako ih ubacimo u jednu mašinu rasporeda koji je sa školom, onda nekako čitavi dan uzme za prosto nešto što možda njih u tom momentu ne interesuje ili ne bi oni izabrali da su bili pitani. Nekako prosto, naravno, niko ne zna savršenu formulu za to kako biti dobar roditelj i šta je to u stvari dobar roditelj, ali čini mi se da se malo pažnja posvećuje tome da se proba makar osjetiti šta je to što oni hoće zapravo. A dobro, naravno, sve je to tačno što si rekla, ali kako ti objasnim, to je to je kao kad pričamo o vremenu Kraljevića Marka i o vremenu partizanskih ili kaubojskih filmova. Ja sam ja pamtim Tom i Jerrya, Duška Duguška, Baltazara i da sad ne nabrajam.
Znaš, a sada upoznajem Blaze-a, upoznajem patrolne šape i u jednoj varijanti slušanja nekih bude li nekih Pepe Praseta, ljudi, to me interesuje. Pa, kao, naravno. Tako kad slušaš neke ljude koji tvrde to sme samo 15 minuta dnevno, ne više i tako dalje, ja sam se zagledao u nekoliko tih crtača i primetio sam da sam ja jedan put gledao sat i po te crtače, zato što je to fenomenalno. I sad ja uopšte više nisam siguran. Nije fenomenalno to da se ja zagledavam i da ja bivam gluplji zbog toga. Nego tu se rešava gomila matematičkih problema, uče se boje, svašta nešto se dešava. Tako da nisam siguran. Mislim da nikad nisu pravu ni jedni ni drugi do kraja. Ni ovi minus, ni ovi plus. Ali nisam protiv toga. A sad postoje tu i ovi drugi gadgeti, jel? Ovi laptopovi, iPhone-i, tako dalje. Tu već postoje određeni problemi, jer mi se čini da ta deca nenormalno brzo savladavaju sve te stvari. Meni se dešava da nešto u što nisam uspeo da uđem 15 minuta, dete uđe za 5 sekundi, mislim, i onako malo me neki put bude i sramota. E sad, da li ti treba da uskraćuješ njemu to, jer je još... jer još dete malo, ili treba da ga pustiš da se ono razvije, ne znam, nisam taj koji treba o tome da odlučuje, ali verovatno je mera. Da, balans je najvažniji. Ali ne bi nikako, kogod bi nekako u tom uzrastu pričao o nešto protiv muzike, te osnovne, ili sporta, tog osnovnog, tu se ne bi složio. Mislim da su to najvažnije stvari, zato što ih, ako se podvedu pod igru, a to je već do pedagoga, ja se sećam i u školama koje sam išao, koje smo mi učitelje voleli, ali koje ne. Znaš, i od kojih smo najviše saznavali, ne samo iz tog predmeta, nego uopšte o životu, o humoru, o ljubavi, a koje smo časove jedva čekali da prođu i da idemo na odmor. Da, to je do pedagoga. Zavisi dosta od toga kako im se predstavi određena. Znači, ja mislim da bi u drugom osnovne neko deci mogao da predaje nuklearnu fiziku, iako je on taj, da bi deca najviše volela nuklearnu fiziku, a ne bi volela ni fizičko, ni matematiku. Stvar je u pedagogu. Znači, sport i muzika da budu prisutni svakako. Ja mislim da to je jako važno od malih nogu. Jeste li se vi nekad bavili nekim sportom? Pa ja sam igrao sam vaterpolo do 16. godine. U Partizanu sam igrao vaterpolo. Da, promovisali smo tokom čitavog ovog projekta i sport, jer je istraživanje koje smo radili o mentalnom zdravlju mladih ljudi tokom pandemije, odnosno tokom onog prvog talasa zaključavanja, pokazalo da oni koji su uspijevali da se bave fizičkom aktivnošću tokom svega toga su bili mnogo manje depresivni i anksiozni. Tako da mi je drago da i vi vidite u tome jednu pozitivnu stvar, samo što nekako imamo taj problem generalno u Crnoj Gori, a vjerujem da je slična situacija i sa regionom, da se mnogo djece isključuje iz sporta ukoliko oni nisu talentovani da se njime profesionalno bave, pa smo se posvetili malo i tom toj promociji rekreativnog bavljenja sportom ili nekim aktivnostima koje ne podrazumijevaju nužno talenat, recimo planinarenjem, pa smo ljeto proveli i tako. Tako da i to je jedan vid trošenja energije koji je sigurno koristan za mlade ljude. Vi ste se 86. godine preselili sa porodicom u Moskvu, ako se ne varam, zbog očevog posla. Da, da. Je li to nešto što vam je teško palo? Kako ste se u tim godinama suočili sa... Prilično je velika promjena otići u takav grad. Imamo situaciju da među našim članovima mnogi, recimo, promijene mjesto prebivališta zbog studija ili nešto tome slično, pa odu u neke veće sredine. Kako ste se vi nosili sa tim? Pa ja se nikad nisam izborio sa tim do kraja.
Iako sam nekako, sve neke moje želje su bile i uslišene i nosio sam već električnu gitaru i pojačalo iz Beograda i psa sam, čak imao sam jednu košaru veliku gde taj moj pas putovao svaki put sa mnom i tako dalje, ali nikad nisam uspeo da se prilagodim do kraja, jer mi je... To mi je bilo preveliko. Meni je sad Beograd veliki, a Moskva, nisam dugo bio, mogu da mislim na šta sad liči, ali... ja što sam stariji, sve više plašim velikih gradova. Naročito se plašim da živim u njemu. Nekako mi nisu za ljude. Nekako su mi za ljude u smislu da dođeš, obaviš to što imaš i da odeš u neko malo manje mesto pristojnije za život u smislu da ti je nekako više stvari na dohvat ruke. Bilo mi je teško, sva sreća, pa sam imao u školi nekoliko dragih prijatelja koji su mi olakšavali sve te neke momente prethodno tuge, nostalgije, kako bi sve to tačnije opisao, ali kako sad ovo će gledati neki mladi ljudi, sad kako ste malo prepričao o Kraljeviću Marku i partizanskim filmovima i o nekoj danas digitalnoj tehnologiji. Znaš. Ja sam čekao petak u 7 uveče, jer je tada neki kod koji je bio nula, ne znam šta, bio jeftiniji i ja sam onda mogao petkom 15 minuta da se čujem sa svojom devojkom koju sam ostavio, srednja škola je bila u Beogradu, na 15 minuta. Znaš, kako sad to ljudi mogu danas da zamisle, koji imaju Viber, koji imaju WhatsApp, koji mogu da 24 sata komuniciraju s Marsa sa nekim. Ali... To je bilo nešto što je otežavalo i što je tu distancu pravilo još veću. U stvari, ta nemogućnost komunikacije. Mislim da je danas po tom pitanju ljudima puno, puno lakše. Da. Postojala je jedna sreća, to su bili u to vreme ti neki kursevi koje ja nisam razumeo, ali sam... jako dobro razumeo da je ta avionska karta koštala 20 dolara kad su se te neke rublje prebacivale u marke, u dolare, u dinare i sa nekim tim popustima za tadašnje socijalističke zemlje i tako dalje. Tako da sam ja relativno često posle dolazio u Beograd. Ali sam, i kad sam dolazio u Beograd, sećam se tih prvih dolazaka, prvih par dana, uvek imao nekakav strah. Nisam uopšte mogao da, kao što recimo danas kad putuješ negde pa se vratiš ili već šta, osjećaj ti je najnormalniji. Često sam se osjećao kao stranac, kao da ponovo upoznajem Beograd. Neke drugare zvao, neke ne. Imao neki čudan strah mi se javljao. Nisam uopšte, kao, jednom momentu sam se osjećao kao sam ja izdao taj Beograd. Jer sam... otišao iz nečega što je meni u tom momentu bilo najlepše na svetu. U jedan grad koji je bio za mene strašan. To je, video sam ja posle za života još nekoliko tih strašnih, ogromnih gradova, ali koje ne znam ni zašto se zovu gradovi. Znaš, to postoje neka reč za nešto što je veće od grada. To je sve veće od grada. To je, znaš, ko kad se spuštaš na Heathrow avionom, to je isto tako i u Moskvu, pa nikako da se spustiš od onog svetla dole, a nigde mraka na 100 metara da bude negde. To je samo neverovatno koja je to količina kuća, zgrada, bandera, automobila. Prosto čovjek poželi neku šumu ili neku njivu da vidi od Osku. To mi je u stvari prvi put sam shvatio taj neki strah od tih prevelikih naseobina, da tako kažem. I dan danas imam to na neki drugi način, pa sam se iz Beograda preselio u Zrenjanin,
leti sam često i u Krčedinu, to je jedno selo u Vojvodini, gde imam kuću jer mi je mnogo lakše. Prijatnije. Da. U Beogradu radim sve što radim ozbiljno i mnogo sam. Mnogo vremena provodim i tako dalje sve. Ali trudim se da kad god ne moram, ne budem. I nama se Beograd stvarno često posjećujemo jer imamo drage izviđačke prijatelje tamo, ali zaista kao neko ko ne živi tamo, već samo povremeno svrati. Zaista mi djeluje kao da u Beogradu vam prosto sve, sav onaj saobraćaj i sva ona gužva ukrade vrijeme. Jeste. I to mi je nekako naj... Jer mi je vrijeme doživljavam kao nešto stvarno dragocjeno i onda čini mi se ako bih dnevno bacila... Jer za mene je bacanje vremena ako provedete, ne znam, 2 sata u prevozu. Prevoz, tako. I to mi je užasno. Mislim, volim da ga posjetim, stvarno volim Beograd, ali mi zaista djeluje kao da guta ljude i vrijeme. Pa, ljudi koji žive u Beogradu, oni su naučili da se snalaze. Razni ljudi imaju razne trikove, znaju kad... u kojim periodima voze kola, kad šta, gde rade, kad se gde ide i tako dalje, jer su puno puta ostali zarobljeni u toj prevelikoj gužvi iz koje ne znaš kada će se to završiti. Znaš, ti neki popodnevni jutarnji špicevi su prosto postali nemogući. Traženje mesta za parking ispred bolnica. Aj sad da ne pričamo, to su sve neke priče koje se stalno rešavaju i neke se rešavaju uspešno, ali taj grad toliko brzo raste, tako da ti rešiš 2 problema, a grad ih preraste za 2 meseca. Tu se zidaju neke nakaradne kuće, ogromne, nešto... Ja nemam, ne znam, ne razumem, možda nisam u pravu, ali ja ne znam što je ljudima tako zinulo dupe da oni žive u tim velikim gradovima. To mi nikako nije jasno. Stvarno, ja volim što se prave putevi u Srbiji, jer se nadam da će ti putevi da odvedu te ljude iz Beograda u svoja rodna mesta, u manje gradove i tako dalje. Možda je to osnovni problem, što nema infrastrukture, pa onda ljudi moraju na jednom mestu, da jednom velikom mestu da budu da bi sve svoje potrebe zadovoljili. Kad bude više puteva, onda će oni moći časkom da odu negde i da se vrate tamo da je jednostavno lakše za život. Mi imamo i sličnu situaciju s tim što Podgorica je naravno neuporedivo manja, ali imamo sličnu situaciju u tom pogledu da ljudi iz drugih gradova dolaze hrle da žive u Podgoricu i prosto dešava se problem i sa saobraćajem i sa prevelikim brojem djece u školama i tako dalje. Sada ne navrajam i donekle razumijem, to je prosto ponuda u ostalim gradovima kad je u pitanju život. Generalno ne može da se poredi sa Podgoricom, posebno kad su mladi ljudi u pitanju. Sjever posebno ne može da ponudi sve ono što može da ponudi glavni grad, ali onako kako ste i vi to istakli, nije rješenje da se svi spustimo u jedan grad i da tu živimo, nego bi trebalo nekako raditi na tome da manje više svuda imamo neke uslove da možemo normalno da živimo. Ej, znaš šta, ja sam letos išao sa mojim drugom Dejom Nikićem. Radio sam nešto na Sea Dance-u, pa sam dan ranije imao sreću da dođem i išli smo na pecanje uveče toj Marini Budvanskoj, kao tu je čamac, i sad kao to mi je jedino pecanje u životu da sam ja tražio parking sat vremena. Tako da i to sam naučio. Znači, postoje i užasniji gradovi od Beograda po tom pitanju u određenim periodima, to je Budva, mislim. Da, Budva je svakako. Meni je to mi je tek neshvatljivo. Mi smo sad ovde oko Kotora u ovoj lepoti i miru, ali eto, valjda sve ima svoj plus i minus, mislim. Ne bi živeo ni u Budvi svakako. Živeo bi u novembru. Da, mislim, ljudi se naviknu na različite stvari, ali ako već imate izbor, onda ja bih vjerovatno birala tako kao što ste vi.
I u Moskvi ste se bavili muzikom, a onda ste po povratku u Beograd počeli da se profesionalno bavite muzikom. Kako je tekao taj put? Pa ja sam u Moskvi više tako malo učio, imao sam nekoliko profesora, družio se sa nekoliko muzičara koji su imali neke alternativne bendove u to vreme. Uglavnom su me zanimali ljudi koji su se interesovali za, ne znam, Roberta Fripa i takvu neku vrstu sviranja, do možda, ne znam, od King Crimsona do, da kažem, ne znam, jedan dečko me, ono, s njim sam svirao neke stvari koje je svirao Daniel Ash iz Bauhausa i tako dalje. To mi je bila jedna, nešto što me je zanimalo, a s druge strane sam, sa raznim nekim heavy metalcima, ruskim, išao na koncerte i to mi je sve bilo onako... Možda vas je i to malo profilisalo. Pa profilisalo me, mogao sam da sviram, ja sam tražio mesta i ljude s kojima mogu da sviram, bilo mi je svejedno šta ću da sviram. Ali su me razni ljudi profilisali da ja saznam šta ja volim, šta ja ne volim, šta bi voleo da naučim i tako dalje. I onda sam se igrom slučaja vratio 1991. u Beograd i tu sam pravio neke bendove sa nekim svojim prijateljima. Onda sam jedno vreme svirao kao back muzičar sa grupom koja je tad već bila jako popularna. To je zvala se grupa Ruž, tu je peo Vuk Rosandić, on je u to vreme bio teenage idol za te devojčice. I to mi je usvirao jako mnogo koncerata sa njima. Tu sam u stvari na tim nekim turnejicama upoznao puno drugih kolega s kojima se i dan danas družim. A i shvatio sam da ja ne bi voleo baš da se bavim tom nekom vrstom pop muzike. Jer nisam nikad želeo sam da ili sam počeo tek sve više da osjećam da bi ja voleo da kad sviram, prvo voleo bi da sviram svoju muziku. Ja sam već kao pravio neke neuspešne priglupe pokušaje nekih kao rock pesama i nekoliko koje su kasnije dobile formu i postale relativno ozbiljne. Za to je trebalo vremena. Ali hteo sam da sviram svoju muziku i hteo sam da... Znaš ono kad pustiš neku svoju pesmu, a sigurna si da si sama u stanu i da sigurno neće da uđe sad niko od familije ili već ko živi, pa možeš da radiš sa sobom šta hoćeš u trenutku dok slušaš neku pesmu. A taj osjećaj svako od nas zna, jeli? I vrlo često je jako glupo, naročito ako si, ne znam, mlad čovjek pa ti uđu roditelji u sobu dok ti slušaš neku Metaliku ili nemam pojma nešto, znaš, onako oni se malo zabrinu za tebe, šta sad ti tu, znaš, kakvi su to pokreti, kakvi su to izrazi lica, šta. E vidiš, to je ono što svaki muzičar koji iskreno radi svoj posao i koji, naročito onaj koji svira svoju muziku, može da radi dok izvodi svoju muziku i da ga apsolutno baš briga. I ti onda kad gledaš neke, i to je možda ono što ljudi najviše vole da vide, osim kad slušaju taj nastup ili tu muziku kod kuće, recimo. Pa sad ti imaš razne fotografije od, ne znam, Mike Pattona, Iggy Popa do Bruce Dickinson, nemam pojma, i sad James Hetfielda. Ti vidiš, to su to opušteni ljudi koji u tom momentu, kad predaju tu svoju reč, muziku i energiju drugim ljudima, apsolutno ne razmišljaju kako oni izgledaju. To je jedna privilegija. I treba je poštovati. Oni koji mogu da je imaju. Jer meni je to, čini mi se da to i leči na neki način.
kao što je ovo kad ti sama slušaš muziku u sobi ili neko voli da trči sa Walkmanom ili sve te neke stvari, plivanje, kad sam sa sobom plivaš i ono, mumlaš nešto ili pevaš neku pesmu ili nešto, mantraš sam sa sobom, ne znaš, ali ti dok plivaš, ja se toga sećam kad smo ovaj kao klinci trenirali vaterpolo, pa sad plivamo, ne znam, plivamo 20 puta po 50 metara, to traje, to je teško, ne sme da se pliva brzo, mora se pliva ujednačenim tempom da bi izdržao to lepo, da ti znaš. A ti onda ispuštaš sve moguće zvukove u tu vodu, jer ti praviš buku, čuje se one pumpe, hlorovi, mnogo je ljudi, zvukovi su razni. Znači, ne postoji način da neko čuje taj tvoj mikrosvet u tom momentu, koji bi svakako čuo u nekoj sobi da si, ili nemaš ti sad u autobusu. Ti si onda najslobodniji, kao da si u nekoj gluvoj sobi, a da znaš sigurno da iza u režiji nema nikog gde upalio neki mikrofon. Ti možeš da sam sa sobom ispuštaš sve zvukove za koje nisi ni znao da možeš da ih proizvedeš. Možeš da urličeš, možeš da, ne možeš da, da zviždiš i još nešto, ali neverovatno je kakve sve zvukove možeš da ispuštaš sam u sebi sa zatvorenim ustima dok plivaš i tako da tu počinješ da praviš neke melodije. Počinješ da ređaš neke ritmove u glavi. Nisi ti bubnjar, ali ti si jedna mala ritam mašina koja sad u ovom momentu, kao kad si na bini pa imaš tu privilegiju da možeš da udariš glavom o pojačalo, da možeš da stojiš, da sediš, da onom gitarom mlatiš, da radiš šta hoćeš, da žmuriš. Pri tom će, ne znam, trojica nekih da kažu, evo ga ovaj drogiran, a gomila publike koja ti veruje će da samo uživa zajedno s tobom, jer znaju da si ti potpuno opušten i da ti, znaš kad vidiš nekog violinistu kako svira onaj neki solo deo koji je neodsviriv, ne znam da li si videla nekad kakvi su to izrazi lica. Viš da ni za jednog violinistu nikad nije rekao evo ga ovaj na heroinu kreter, znaš. Jer je to još komplikovanije. Ali slična stvar je i sa sviranjem kad sviraš bilo koju drugu vrstu muzike. Nebitno je da li je u pitanju rock muzika ili narodna muzika. Možeš biti harmonikaše koji su ono majstori nad majstorima, koji na isti taj način pristupaju tome. I uživaju. Tako je, to je ta vrsta slobode. Da. A pričam ti o drugoj vrsti slobode što se tiče plivanja, kada kada tu stvari možda, tu su mi možda nastajale te prve neke, tu su mi se javili neki prvi praistorijski signali koje sam ja mogao da mešam u glavi dok sam plivao. A skoro mi je to palo na pamet. U to vreme, ošte nisam ja planirao da ću ja da sviram, ja sam sviruckao, ali sam strašno sam osjećao tu muziku. Imao sam sreću da je stariji brat od jednog našeg drugara koji je s nama tu trenirao, slušao, on je bio jedan od prvih tih punkera na Voždovcu, a ja sam u tom momentu uglavnom poznavao neke hard rockere i metalce. I onda sam ja od tih nekih Motorheada, Deep Purple, Led Zeppelina, pa Iron Maidena, Judas Priesta u to vreme, koji je slušao moj najstariji brat od tetke, uplivao u Clash, pa posle toga u GBH, Exploited, sad sve se to kao podvodilo pod punk. A meni nije jasno kako može sad Clash da bude isto što i Exploited, kad to čoveče, to je razlika ko Whitney Houston i Slayer, evo, bukvalno. Onda kako rasteš, kako sam rastao, tako i taj Clash rastao i izašao u možda najveći bend svih vremena na ovoj planeti. Možda bi ja bi volio da me ljudi pogrešno ne shvate. To je veličina poput Led Zeppelina, poput, sad ne znam, Beatlesa i tako dalje. Ali kako vreme prolazi, to je opet priča o onoj generaciji, sad će neko koja je generacija 50 i neke ili tako dalje da kaže ovaj lupeta gluposti, šta može biti veće od Beatlesa. A meni je, kako sam bivao stariji, naslušao sam se ja Beatlesa zbog roditelja i tako dalje,
Meni je stramer svakim danom bivao sve veći, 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 veći. Danas mi je sve veći i veći. To je neverovatno. I eto, iz tog celog nekog sportskog dela mog života ja sam dosta od toga u stvari naučio o muzici i isprofilisao neki ukus. Ne znam da li bi vjerujem da među našim gledalcima rijetko ko bi na taj način spojio sport i muziku, ali eto, Pa možda to i nije spajanje sporta i muzike, nego ali, kažem ti šta se dešava. Siguran sam da kad bi sad pričali sa nekim atletičarem ili plivačem, ili tako da bi ti on sigurno rekao koja je neka njegova mantra za koncentraciju. Da li ima neku rečenicu koju ponavlja? Da li ono, to je 100%. To mislim... Evo, garantujem. Znači, to je, ja ne mogu mnogo puta u životu da se kladim, nisam se kladim. Evo, ovo bi mogao da se kladim, 100%. Svako ima nešto što može da vrti, što mu pomaže da se koncentriše ili mu je jednostavno lepo. A vi ste izabrali da ostanete vjerni tom nekom zvuku ili je to izabralo vas? Pa možda je to izabralo mene zato što je bilo i takvo vreme. I moguće je da je, sad kad brojimo te bendove 90-ih, oni su jedni druge gurali i pomagali, čini mi se, dobar deo tih ljudi. Bilo je mnogo publike, danas ima dosta publike, treba je naći, treba ljude obavestiti da postoji to i to i tako dalje. To traženje je problem. A kad se nađeš sa ljudima koji ti veruju i kojima veruješ, onda je lakše, oni ti daju podstrek za da ti dalje radiš to što hoćeš. Neki od tebe to i očekuju. Pa to i nije dobro, jer onda to nekako počne da smatraš svojom obavezom, što je najgora stvar kad treba da stvaraš dalje. Jel? Ali ne znam, ne mogu da... Kako bi ti rekao, meni je uvijek bilo čudno zašto to... Što sam ja radio, sve te pesme koje sam pravio u Blockoutu ili ajde kasnije, van benda, to je, znaš kako bi ti rekao, mi smo 94. Izdali album Crno, Belo i Srebrno i na dan izlaska pravili koncert u SKC-u i imali skoro punu salu kao bend koji nema album. To su posljednji ti takvi pokušaji. Svojevremeno je, ne znam, neka riblja čorba mlada u to vreme na slične načine punila ta šmajdane i da ne pričamo o bajagi instruktorima i tako dalje. Jer to je bilo vreme kad su ljudi mnogo više pratili muziku i nije bilo obavezno da tebi sad neko napuni glavu sa tri neke pesme pa da ti hipnotisan ideš to da slušaš. Kao da su možda ljudi malo više razmišljali, kao da im muzika nije bila bitna samo za razbibrigu, nego i za nešto šire. Iz te strane ja ne mogu da kažem da se ljutim, mogu da kažem da se ne slažem. Kad kažu, kao, sad vidiš to tvoje pitanje, ti u tom pitanju hoćeš da kažeš vi ste nastavili tim putem muzike koja je nekomercijalna, koja je malo turobnija, teža za slušanje i tako dalje. I već imamo sad tu gomilu, možemo tih prideva da stavimo. A onda kad bi to okrenuli, kad bi to pitanje postavila nekom ko ima taj nivo popularnosti ili je imao u svetu u tim nekim momentima, začudila bi se kad bi shvatila da u stvari taj neki muzički profil uopšte nije ni alternativan, ni underground. Ja to kažem, to je narodna muzika kao što je i rock and roll narodna muzika. Sad ljudima iz Soundgardena, Pearl Jama ili iz Nirvane ili ne znam, ono, 92. Mogu da postaviš pitanje, znaš, Jerryu Cantrellu, vi ste ipak nastavili da se bavite ovom vrstom muzike, iako je to teži put i ovo i ono. Taj Alice in Chains je
veći od 90% pop bendova svetskih koji su imali razne bljuzgave pesme i po dva hita i bili prvi na top listama i tako dalje. Ovi možda nikad nisu bili prvi, ali uvek su bili peti, brate mili, pa budi ti peti 30 godina. A čini mi se da kad smo kod tih bendova, postoji jedan svetski primjer koji je bliži, dva u stvari, koje su bliža takvom nekom pitanju kad je svet. Kad dajemo primjer iz sveta, to su Cure i Depeche Mode. To su bendovi za koje će neka majka da pita svoju čerku koja sprema ispit i sluša, kako možeš da slušaš tu depresiju, tete, taj užas. A to je u stvari možda jedno od najvećih blaga pop muzike. Jer pop, nigde nema priručnik za pop muziku koje piše ona mora da bude glupa i uz nju mora da se džuska. To nema taj priručnik. To neko misli da je da to tako treba, to nije tačno. Dobro, moguće je da postoje i nemoguće, nego sigurno da postoje određeni stereotipi po pitanju toga kako jedan muzički žanr treba da zvuči ili da izgleda, ali dobro, sviđa mi se to što ste naglasili da nije to možda ni neka prevelika hrabrost ili šta već prosto način bavljenja poslom, pa šta god on bio, radit ćete ga kvalitetno ili nećete, nevezano za to koji žanr je u pitanju muzički. Jeste li neko ko je muziku dijelio baš tako usko prema žanrovima i prilikom, i da li to raditi danas prilikom slušanja? Pa kad sam bio mali, da. Mm-hmm. Mada je to više bilo vezano za društvo i garderobu, kad sad gledaš u ovim godinama na to. Onda naravno nisam to znao. A sad ne delim, sad upijam, sad mi je jasno da je život kratak, da ima toliko fantastičnih stvari koje treba još da vidim, da čujem, a nameće mi se neverovatna količina govana. Ja moram da razgrćem to svaki dan da bi došao do ovog blaga. To je sad to je sad već neka vrsta igre, znaš, ti lopatom tražiš to nešto divno što znaš da postoji, zato što taj neki unutrašnji spoljni neprijatelj on non stop zatrpava. A on se množi, a sljedeća njegova generacija počinje da uživa u ovome čime on neki od nas zatrpava i tako dolazimo do već jedne generacije koja više ni ne uživa, nego je to smisao života. Znaš, to je... Sad je prošlo, tu dva auta su prošla, znaš, on sedi, ovako je spušteno auto, tu je krsti, i tako ide taj auto. I sad, ja ne znam kako taj krst ide s tim, i s tim njegovim izrazom lica koji, nemam ja ništa protiv, imam ja razne drugare. Ali to ne može da ide zajedno. E, a izgleda da više ne postoji, ne postoje ljudi više, valjda, ne postoji ni ustanova, ni ne znam više ko bi to trebao da kaže, ni učitelji koji bi trebali da mu kažu, ej, dečko, nije problem ni ovo, sve postoji u svijetu, ali to ne ide zajedno, znaš, ne, jebi ga, ne ide. E, zato što to više niko nema ko će da kaže šta ne ide. Znaš, sad ti imaš tu maramu izviđačku i sad kao treba da nosiš kosmonautsku kacigu neku i kao to treba da bude super, mislim. To je sve u redu ako ideš na maskembal. Ali ako već sljedeće tri generacije nose tu kacigu kosmonautsku i maramu i slušaju, ne znam, kako neko oštri nešto, ono, oštrenje noža neko na neku mašinu i to predstavlja kao muziku, tu neko mora da preseče i da kaže... Ej, nije to u redu, to ne treba tako. Ali ako se puno ponavlja, postane nekako opšte prihvatljivo. Ne treba da mu kaže, magarče, glupa ti je ta muzika, odvratno je to, možda je glupa i ova druga, i šta ja znam. Ali kad nešto ne treba da postoji, nije u redu,
onda treba da ti skrene pažnju, je, znaš, nemoj sad da ovaj skačeš u to blato, ne znam, ovaj, u novim cipelama, glupo je. Ali čini se da nekako ne postoji taj neko koji to... A više izgleda da ne postoji. Ali sva sreća, svako ko hoće da razgrne, ima lopata dovoljno još uvijek. Moguće da će, da je sljedeća decenija krađa lopata, pa će problem biti da nađeš i lopatu. Onda će problem biti još veći. Ali sam ja siguran da će se uvijek nalaziti oni za koje ćemo mi s pravom moći da kažemo da su to i da su to umetnici koji će moći da sve to razgrnu i bez lopate, golim rukama i da otkopaju to neko blago zbog kojeg život vredi živeti u stvari. Zbog kojeg su mnoge stvari postajale lepše i lepše i lepše i bolje i bolje i bolje. Ko zna od kad? Ja samo ne razumem zašto je važno da te zašto je važno da se te stvari toliko zatrpavaju? Kome je bitno da se, naročito na ovim prostorima, ti svuda u svetu imaš gomilu tih odvratnosti koje su deo biznisa, show biznisa i tako dalje, ali uvek otvoren jedan prozor za talentovane ljude, za kvalitetne ljude, za genijalce kojima se dozvoljava da im to sunce uđe kroz taj prozor i da oni mogu da odašilju te svoje genijalne signale kroz taj prozor. I na taj način postoji ta neka ravnoteža. Ovde mi se čini kao da je nekome stalo, da ravnoteža odavno ne postoji, ali kao da je stalo da to potpuno, da taj prozor više nema ni onu zadnju rupicu, ono što od farbe kad oguliš noktom. Kao, jer kao, pošto ja to ne razumem, a ja držim sve konce u rukama, bolje ti zafarbam taj prozor, jer ja veze nemam šta možda izađe kroz tu rupicu iz tog svetla. Bog te pita, što je loše po mene. Dobro, vi ste se malo bavili time da taj prozor pronađete, pa da u njemu stvarate. I stvarali ste u Blokautu koliko dugo vremena? Pa, od 94. pete do 2013. 13. Da. I 4 studijska albuma, je li tako, za to vrijeme? Tako je, da. A nakon toga ste krenuli da se, da kažem, samostalno bavite muzikom u smislu izašli? Pa mislim im samostalno, slična je to, to je praktički slična priča. Ja sam 2000. izdao prvu knjigu i taj i solo album akustični koji je izašao uz tu knjigu, koji se zvao Zavod ili zaponeti. Onda sam 2014. izdao jedan mini, kako se to kaže, EP, LP, maxi single sa 4 pesme uz knjigu koji se zvao Bremeplov. Onda sam i tu sam već izabrao ljude s kojima ću dalje da nastavim da radim. U tom bendu se, pa recimo, menjalo nekoliko muzičara dok se nije ta postava ustalila. I posle toga sam izdao album, dupli album koji se zove Veronautika, i prošle godine sam izdao trostruki album Živi iz Kombak dvorane koji se zove Biološki minimum. To me interesovalo. Primijetila sam da je taj album zaista naišao na sjajnu reakciju kod vaše publike. I ja sam ga naručila za sebe takođe. Šta vas je, mislim, znam da vjerovatno jedan dio motiva se krije u tome što niste bili u mogućnosti da taj svoj tradicionalni koncert održite zbog korone, ali postoji li još nešto što vas je natjeralo, jer zaista taj trostruki CD nekako kao da predstavlja sve ono što ste stvarali, ako se može to uopšte sakupiti na jedno mjesto. Šta vas je inspirisalo da baš na taj način, da baš to bude taj koncert?
Ima li nešto specifično u njemu što ga je opredijelilo da se on nađe na jednom takvom mjestu? Pa, sigurno bi se desio neki živi album kasnije da nije bilo tih lockdowna koronarnih i tako dalje, a ovo je možda samo ubrzalo razmišljanje na tu temu da se to desi. A imaš vremena za tako neke stvari, pa kao preslušavaš. Mi smo naravno snimali još određeni broj koncerata. Bio je strašno dobar koncert i godinu dana pre toga u Combank dvorani, pa je bio jedan koncert u Novom Sadu fenomenalan. Pa je u Zagrebu smo imali fantastičan koncert. U Tuzli smo imali strašno dobar koncert i tako dalje, ali ovaj je bio, ne znam, tako se ispostavilo, sve što je trebalo da ima je imao, a trajao je jako dugo. Mi tek kad smo završili, shvatili smo, mi svirali skoro 3 sata i 40 minuta. I 27 pjesama je na CD. Ja sad nemam pojma. Mislim da je... A negde podsvesno, znaš, kao sad to treba, kao ljudi budu skromni i neskromni, ma ne znam nikad šta to treba da znači. U glavi ti negde zvoni onaj ravno do dna, znaš, ceo život. Znaš, i ja kao klinac naslušao sam se raznih live albuma i nekoliko ih baš volim. Ali kad god mi neko kaže kao live album, ja prvo što čujem, ja čujem onaj Lejnerov bubanj, recimo čujem onaj Rođen samo zato da budem Šonjo, onaj riff, koji je odsviran samo tad, nisam čuo tu pesmu u studijskoj verziji, ili još nekoliko tih pesama sa tog albuma koji je za mene u, ne znam, 10 svetskih najboljih live albuma. To je taj trenutak. Onda kad ti taj trenutak desi, malo je glupo da odustaneš, bez obzira na probleme koje imaš. Da li je nešto ovako svirano, da li je nešto malo lošije. Mi smo malo većali, pa smo čak na tom biološkom minimum, imaš sigurno 4-5 pesama da ja ne pevam pola prve strofe, ili sam pogrešio neku reč, ili to više. Na kraju kad smo sve sabirali i oduzimali, shvatili smo to uopšte nije važno. I sad kad pričam s ljudima, njima je to sad još i draže. Da. S tim što ja, pošto sam se dosta ja naslušao dok sam miksao taj album ponovo, imam samo taj problem što često sad na tim mestima gde sam onda pogrešio, sad opet pogrešim stalno. Ta mi se greška urezala kao nešto što je, ne mogu da je sad izbacim. Pa neki put grešim na istim mestima za tekstove i tako dalje. Ali je to sve u svemu, kako da kažem, jako je lepo osjećaj. Sve to što jedan muzičar može da doživi kad svira svoj koncert koji je dobro ispao, kad snima svoju muziku. Kažem, to je privilegija i nekako je, mora da se čuva, mora da se gaji, mora da se poštuje. Nisam siguran da čovjek treba sad da poleti mnogo u visine zbog nekih stvari koje su mu date. Eto, nije on kriv zbog toga što je talentovaniji od nekog drugog. Ali kad pogledate i te talente, ima, to se naročito u fudbalu vidi, koliko talenata nije uradilo ništa prema ovim radnicima koji su onih 20% talenta svog koji su uspeli da gaje sa 80% krvavog rada, napravili najveće stvari. I jedno i drugo je jako važno. I onda vi u svakom tom bendu koji uživo nešto jako dobro predstavlja, vidite taj rad. Pojedinačni i grupni. To se tačno, jako lako se to vidi. Vidi i osjeti. Mislim da je i nekako... reakcija publike na tom koncertu isto bila vrlo, mada vjerujem da to prati gotovo svaki vaš nastup, ali... A prati, da, i to je velika sreća, mislim.
to nekako u ovu pamet ne bi smeo da izgubim, ne bi smeo da prokockam tako lako. To, ne znam tačno ni čime sam to zaslužio još uvek, a ne mogu da budem sad lažno skrovan pa kao sad da nešto glumim neku finoću. Znam ja da tu ima pesama koje ljudima mnogo znače, kao što meni znače neke pesme nekih drugih autora. Jako mnogo neke odluke u životu sam doneo zbog neke pesme koju sam preslušavao 300 puta u toku jednog dana i tako dalje. Svi mi imamo te slične stvari nam se u životu dešavaju. Znači, osjećate određenu odgovornost prema publici. Da, sad sam stao, počeo sam da razmišljam. Setio sam se sad mi onako ko blic prođu neki koncerti Darku Daba, mm-hmm. Bjesova, pre 10-15 godina. Znaš, još nekih bendova. Ne možeš ti tu ništa da izlažiraš. To je nemoguće. To je jako, jako specifično. Kao što ne možeš, ja radim s Bajagom instruktorima 19 godina kao ton majstor. Znaš, ti tu ne možeš ništa da izlažiš. Apsolutno ne možeš. Samo što je tu još odgovornost 3 puta veća, jer to su strašno mnogo ljudi raslo uz to. Tu dolaze unuci, znaš, 3 generacije su na koncertu. I ja često s mix pulta gledam ono što oni gledaju Sabine. I gledam te ljude i gledam tu sreću u njihovim očima kad oni slušaju te neke pesme. Pa sad gledam, recimo sad kad pričamo o Bajagi, sreću tih nekih ljudi kad slušaju Strah od vozova, a ili kad slušaju Ruski voz, ili kad slušaju, ne znam, neku brzu pesmu. Znaš, kako se ta energija menja, ali ti tu vidiš zahvalnost tih ljudi što im je neko omogućio da u svom ovom ludilu u kojem žive ostanu normalni. A to ti je taj Bajaga, recimo, ili već ne znam još koliko takvih sličnih autora, nema ih puno. Jel? A to je u stvari ta iskrenost. Tu ne može, tu i da hoćeš, ne možeš ništa da izblefiraš. Da. Ti možeš malo slabije da otpevaš, možeš malo slabije da odsviraš, ali sve zajedno ne možeš ništa da isfoliraš. Ako probaš, ti si propao istog sekunda. O, apropo nekih priča, kad imaš, često muzikanti umeju da pričaju te neke svoje usko tehničke priče. O, je malo raštimovan, nije dobro uvežbana ova pesma. Znaš, to sad možda prebaciš na Rolling Stones-e, jeli, koji kao, mislim, otkud znam, ako neko nije ultra fan Rolling Stonesa, nego je, a voli rock'n'roll muziku, on će ti reći, pa šta ovi tu, znaš. A oni su u stvari sabrali sve. Oni su sve shvatili prvi. Šta sve tu treba da ima da bi ti pobedio, znaš. 1-0 ili 5-4 u 92. minutu, to nije toliko važno, a to publika voli i ona dođe i na sljedeću utakmicu, bez obzira što si ti u 92. minutu pobedio iz penala. Znaš, ako je bio penal i ako su ljudi videli da si ti izginuo celu tu utakmicu, oni dolaze sljedeći put. Ako su oni nanjušili da si ti namestio utakmicu, kupio sudiju, mogu si da pobediš 19-0, manje je tih navijača. Tako isto i u muzici. Zvuči zaista kao da ste baš predani svemu tome što radite. Zapravo, meni je bilo jako interesantno kada sam otkrila tu vašu svestranost da, znate, danas neko se bavi muzikom pa samo pjeva. I on je prosto izvođač i to je to. I to je okej. Okay. Pa mislim, dobro, znaš kako kad pogledaš, ne znam, Zdravka Čolića ili tako neki ljude, takvi ljudi su potrebni. Naravno. Oni koji to jako najkvalitetnije, naravno, moguće znaju da rade, to je... Dogod je kvalitet prisutan, naravno, sve to potpuno okej. I naravno, kvalitet je nešto što se broji, ali bilo mi je jako interesantno to koliko
koliko sebe dajete muzici, koliko je to na različite načine. Znači, nije samo autorski rad, nije samo sviranje, već i taj bavljenje zvukom generalno. Da. I sami ste pomenuli da ste da brinete o Bajaginom zvuku već 19 godina i znam da ste sarađivali sa mnogim drugim bendovima, da ste na Exit festivalu radili, odnosno radite. 18-19 godina sam radio, prošli nisam radio, nisam mogao, ali sam na main stage-u jako dugo radio. I bilo mi interesantno, negdje ste pomenuli u nekom intervju kako, kada je u pitanju taj zvuk, kako je jedna tonska proba vrijedi godinu dana fakultete i mi u izviđačima jako cijenimo to učenje kroz rad. I vjerujem da i vas, eto, pomenuli ste kako žalite možda za tim što se niste nešto ranije školovali u tom nekom smislu početnom, ali praksa i taj praktični rad jeste nešto što, način na koji najbolje učimo. Vjerujem da i vama da su godine iskustva donijele, da su vas obogatile u smislu vještina. Pa, ako pričamo naročito o tim koncertnim ton majstorima, o miksanju jednog benda uživo. To je s jedne strane automehaničarski posao ili ne znam, neki sličan, znači jako odgovoran. Ti mora budeš dobar majstor, tako se kaže ton majstor, nema tu zezanja. A s druge strane, opet, naravno, kreativnost i koliko ti je dozvoljeno da ti učestvuješ u svemu tome. Neki bendovi dozvoljavaju više, neki traže da se pridržava striktno onoga što ti je rečeno. Naravno da su te doveli na to mesto jer su svesni tvojih kvaliteta i negde su već gledali kako si radio i tako dalje. Ali ja sam, hoću da kažem, tu opet ima ljudi koji svojim talentom su mnogo dobili i bili su ispred nekih ljudi koji su klasično tu radili, recimo kad sam ja počinjao to da radim. Opet bez tog teškog rada ne može ništa, ne postoji nikakav dalji napredak, jer ja gledam po tim festivalima, sa kakvim razglasima se kretalo, sa kakvim mikserima, kakvi su danas. I tako dalje, znači, a sva ta edukacija, kad god nije bila na terenu, gde se održavaju ti koncerti, meni je bila užasno dosadna. I uvek sam bio najlošiji učenik. I ono, sva sreća, pa ima mnogo mladih kolega koji me vole, i koji su rasli uz moju muziku ili su mene gledali kad sam miksao dok su oni bili klinci, pa mi onda, koji su danas, pa mogu da kažem, mnogo potkovaniji ton majstori od mene, mnogo školovaniji. Ja što sam stariji, vadim se na iskustvo i opet sad sve više na talent, malo me i mrzi da stižem sve te nove i nove neke stvari, neke mi nisu ni potrebne. Ali kažem, sve to nešto što se učilo, kad je moralo, a često mora da se nešto nauči, ako se nije učilo na licu mesta gde je stage, nego se sad dešavalo na nekom predavanju ili neki internet, meni je to, ja sam sigurno naučio 90% manje nego na licu mesta kad se to kad se to odvija tu na bojnom polju. Nekako mi je to uvek bilo najvažnije. I čini se da sam čak i u studiju sve stvari koje sam naučio, najbitnije za snimanje muzike, naučio kao klinac, tako gledajući razne ljude koji sam mnogo verovao i koji su me, pa, ne mogu da kažem, mnogi od njih učili, nego puštali da im sedim iza leđa i gledam kako oni rade taj posao. Mislim da to, u stvari, to ne može da se plati. To neki put jeste dosadno, mučno, pogotovo što ti nemaš ni pravo glasa, ni da pitaš nešto ako je neki komplikovan proces u toku i tako dalje. Neki put ti pola stvari uopšte nije jasno
i izlaziš onako iz studija prilično zbunjen i malo i uvređen, šta sam tu sedeo 6 sati, a ništa mi nije jasno, a ovaj, to mu u stvari dođe kao ono, kad staviš glavu, knjigu pod jastuk, pa kao nisi čitao, u stvari nešto ipak jesi, jel? Posle određenog vremena, kad vidiš to još jedan put, dva put, ali opet tu, na licu mesta gde se to dešava, shvatiš da si ti u stvari ipak prošli put nešto naučio. I ja mislim da je to u stvari najvažnije. Dragoceno je kad imamo priliku i od koga da učimo. Da. I treba da to znamo, da cijenimo i da prepoznamo, naravno. Mislim da je slučaj takav sa svakom profesijom, pa eto, i sa vašom. Pa sad ja ne mogu, znaš kako, ne mogu da ti kažem, u ovoj profesiji je to moguće, veoma često. Ako imaš malo sreće, ako si dovoljno uporan, ja sam imao par klinaca koji sam baš onako, nisu mi se dopadali na početku, izbegava, oni su bili toliko uporni da sam ih na kraju pustio da često sa mnom budu tu dok sam radio neke koncerte u Sava centru ili ne znam već u kojim nekim salama. Danas su tu vrhunski znalci. Stvarno sam ponosan kad vidim gde oni danas rade i tako dalje. Da, to je jedna stvar na koju sam baš ponosan. Znaš. Pa tako i kad otputujem negde u neku drugu zemlju, pa sretnem nekog od njih koji je sad tu neki domaćin na nekom baš ozbiljnom razglasu, pa ne znam, sad pripremim i neki mikser koji ja malte ne više, ne znam ni da ga uključim. Onako budem svestan koliko sam mator i budem veoma ponosan, znaš, na to. Šta znam, to tako valjda u životu treba da bude. Sa jednim od rijetkih crnogorskih autorskih bendova snimili ste pjesmu. Morat ćeš da naučiš da živiš sa tim. Autogeni trening je u pitanju. Je li ovo vrijeme u kojem živimo, kako kaže i pjesma, loše vreme vadi pogrešne ljude, loši ljudi prave pogrešno vreme. Je li ovo vrijeme u kojem mladi treba da nauče da žive sa tim ili da pokušaju da traže neki drugi izlaz? Pa to je nezahvalno. Mnogo brže teče vreme danas nego pre 10 godina, pre 20. Nezahvalno je da sad nekog, znaš, šalje poruku mladima šta bi oni trebali da rade jer je on nešto prošao. To je vrlo slično kao kad bi neko ko je prošao Prvi svetski rat slao poruku mladima posle Drugog svetskog rata šta mladi bi sad trebali da, znaš, ovde su se ljudi rokali nekim minobacačima i nabadali na bajonete, a ovde su bacali atomske bombe. Nisam siguran da iko ima to pravo, naročito, a daj Bože da ovaj korona period prođe za neko vreme. Da mi posle toga imamo pravo da dajemo savete mladima šta je za njih dobro. Da li da ostaju u ovoj zemlji ili u onoj, ili da idu u neku treću, u koju da idu kad mi više ne znamo kako je u kojoj. Mnogo stvari ti sad ne znaš da bi mogao da daješ, da bi imao prava da daješ nekom nekakve predloge, sugestije i tako dalje. Ja mislim da mladi ljudi treba samo pažljivo da posmatraju i da možda, što nije svojstveno za mlade, nije lako ono, tri put meri jednom seci. Ali eto, možda je to jedina stvar na koju ljudi, mladi ljudi bi možda mogli da povedu računa, da malo više, da se malo manje zaleću na nešto. A to da oni rade nešto što im je neko predložio, ja mislim da je to zločin. To ja se stvarno ne bi usudio da sad dajem nekome. Meni se čini da su se to u ovom korona vremenu koje ste pomenuli pokazali kao prilično prilagodljivi i snalažljivi s obzirom da ih je to sve zateklo u jednom
nezgodnom momentu, neke usred školske godine, neke usred godine studija. Nekako čini mi se da su se uspjeli prilagoditi situaciji. Dosta stvari je premješteno u online sferu, pa su neke svoje aktivnosti prosto bili prinuđeni da sprovode tim putem i nije im bilo lako. Iz nekog mog iskustva sa njima znam da su jedva čekali da se vrate svom regularnom obavljanju i školskih i onih drugih obaveza, ali opet uspjeli su da tu situaciju prevaziđu. I sami ste održali jedan online koncert. Kako vam je to iskustvo bilo? Je li to nešto što biste ponovili ili radije ne biste da opet budete u takvoj prilici? Na prvo ovo završimo za ove mlade ljude. Oni su morali da se prilagođavaju svim tim situacijama. Zato što su konačno u ovom posljednjem periodu shvatili ništavnost i sebičnost i svu tu bedu odraslih koji ih kao nešto uče. A u trenutku kad imaš ne znam koliko miliona bolesnih i koliko hiljada vakcina, nisu bili u stanju da kažu aha, koliko ima država? Jel ima 200 država? Mi imamo sad toliko vakcina. Evo tebi jedna, tebi jedna, tebi jedna, tebi jedna, tebi druga, tebi druga, tebi druga. To je bio, ponovo je bio jedan, mogao je da se desi jedan primjer solidarnosti, da shvatiš da su svi ljudi jednaki. A ne o tebi 100.000 Pfizera, a o tebi 5 Kineza, a o tebi ništa, pa ću da vidim ako mi ovi Pfizer, ako mi ovi neke, ne znam, AstraZeneca slabije budu radile, ja ću tebe da ih uvaljujem. Mladi su tu vidjeli svu bedu tih starijih generacija. I čini mi se da se zato malo neposlušnije i ponašaju, jer više posle ovoga niko neće uspjeti da ih ubedi u nešto što su oni svojim očima vidjeli i što ne može da se popravi. Oni mogu da se poprave. Ove starije generacije ne mogu da se poprave, jer taj nivo sebičnosti i bezobrazluka je prevršio svaku meru. I tu više nema nazad. Ali zato je makar pošteno da im se ne gura prst u oko. Ja ne znam ja sad kao da idem sad negde u školu, da bi ja sad izdržao da idem svaki dan na te onlajnove. I nije sad stvar o tim onlajnovima, nego je varijanta da li ja to hoću, da li sam ja sposoban da budem živ i da mi to bude život. Nije stvar da li ja mogu da podnesem to. Mogu ja da to podnesem. Mislim, jebi ga sad, ja volim. Gledam neki film, gledam utakmicu, gledam kviz, mogu da gledam i časove. Ali i ne gledam ja utakmicu kad se meni gleda, nego ona je u sredu 15 do 9, znači ja sam tad tu. Tako je i taj predmet tad i sve je to podnošljivo. Ali koliko će to da traje? Šta ti meni nudiš iz tog ekrana? Kakav je kvalitet te nastave i šta ja dobijam kad se vratim ponovo u tu školu. Meni se čini da su igrom slučaja neki ljudi koji sviraju sa mnom su prosvetni radnici i vidim da oni individualno razmišljaju o tom. I to mi je negde jako drago. Ali vidim jedan drugi problem, da ne imenujem Kosovo, ali su stvarno odlični su ljudi. Vidim problem ludila sa roditeljskim Viber grupama i slične stvari koje prosvetni radnici proživljavaju, o čemu mi drugi obični ljudi nemamo pojma. To su stvari koje prosvetne radnike dovode bukvalno do ludila. A neko je nekad išao jednom na roditeljski pa se susreo sa tom
sa tom gomilom raznog sveta, jel? Ali ako vi imate 4 razreda na nekoj Viber grupi i koliko je to mi sad nema, 120 roditelja od kojih su 57 mama sa silikonima u ustima i na sisama, vi se već osjećate uvređenim kad s njima komunicirate zašto moje dete ovo i ono, jer bi joj napisao, pa jel ti ne znaš zašto? A ne možeš to da je napišeš, jer u zakonu piše da ne bi bar smeo, tako? Tako da ima i drugih online problema nevezanih za sviranje. A što se tiče sviranja, to mi je bilo veliko iskustvo. Nisam siguran da bi ga ponavljao. Lakše mi je bilo da snimim nekoliko televizijskih emisija. Snimali su se pesmu po pesmu. Mi smo bili jako dobro uvežbani kad smo snimali te emisije i opet se dešavalo da iz čista mira ta koncentracija popušta i da ti ima... Ja se čak sećam kod Kesića zadnju ovu pesmu kad smo snimali. Toliko lako bilo. Imali smo neke probice. Toliko lako i toliko je sve bilo najlakše na svetu do momenta snimanja. Ja sat i po vremena vola nisam mogao da ubodem. On se toliko smejao. Čovjek nije mogla da mu počne emisija sad dalje da ide, jer ja te promašim prvu strofu, te drugu, te temu. I kao čuče, meni se ovo nikad u životu nije desilo. A onda shvatim, a jebi ga, nisi svirao 6 mjeseci nigde. Znaš, tu sad, jednostavno koncentracija. Ali na kraju daš sve od sebe i uradiš to. Ali su snimali jedna pesma. Tada smo snimali ceo koncert, online koncert. Nemam pojma kako bi to... Tu stvarno mora da bude koncentracija na visokom nivou i nekako moraš da umeš da zamisliš ili makar od tih 10 ljudi koji su tu zaposleni i nešto jedan radi, evo, on snima jednu kameru, drugu, svetlo, tako dalje. Moraš da nađeš nekoga kome se ti obraćaš u datom momentu, jer sva tišina ta oko tebe koju ti ne čuješ ili bučna bina, ali je neverovatno osjećaš, tek tad naučiš kakvi zvukovi tek postoje na koncertu koje ti samo osjećaš, a ne čuješ. I plus taj huk publike i sve ono što koncert čini koncertom, zbog čega muzičari vole da sviraju koncert, a zbog čega publika voli da dolazi na koncert. Tako, hermetički je, kao u nekoj tegli i recimo da se čovjek 3 puta više umori na takvom koncertu nego na koncertu da ima tu interakciju sa publikom. Sad ja se ne razumem u razmenu energije na bilo koji način. Nešto sam malo čitao o tome, ali stvarno se ne razumem. Ali je definitivno opet to će vam verovatno i zašto svaki sportista kad poentira da koš ili go okreće se kao određenom delu tribine i naš, ne okreće se on ka njima samo jer je on popularan i on je naš, nego to je izbacivanje te energije i kad se lomi reket, mislim drugačije kad ga polomi pa se čuje onaj eho u praznoj sali, a drugačije kad ga polomi pred 20.000 ljudi, pa onda dobije tu reakciju tih ljudi. Pa onda, kao da znaš što ga je polomio, kao da je u tom momentu okrenuo jedan list i krenuo dalje. To se dešava na koncertima između pesama kad ti čuješ huk publike koja te odobrava ili zviždi ili šta god, a ovdje kad završiš i onako... I kao završio si, ti možda imaš i probu i da završiš, ali znaš da imaš probu i to je drugi osjećaj i ti onda možda upališ cigaru, popiješ vodu, probamo sljedeću pesmu, a ovdje ne, ti si na koncertu, a nisi. A nisi na koncertu. A opet kao upućuješ sve te poruke negde daleko nekome. Onda stalno te mori to kao... Gde ide to? Kome? Šta ja sad radim? A u isto vreme boriš se u stvari sa sobom samo za onaj osjećaj kao kad si pred publikom. Da apsolutno ne razmišljaš ni o čemu. Jer onog momenta kad ti možeš da dovedeš sebe u stanje da ne razmišljaš ni o čemu,
ti si onda taj kojeg ljudi hoće da vide. Pogrešio, ne pogrešio. Jednostavno, ti si taj koji radi to zbog čega ti ljudi dolaze da te vide. I onda je to mnogo teže kad ti treba da budeš taj zbog njih koji tu nema. A ima ih negde i neće njih biti sad, ko će oni to gledati kasnije, nego oni to sad gledaju, ali ti to ne možeš da uvežeš. I to neverovatnu energiju uzima. Bukvarno, sveća se sam bio neverovatno umoran, kao nikad u životu. Eto, po tome platim, pa pamtim to. Znači, bila je alternativa ili ne neka kojoj biste se vratili ili bi je ponovili? A ja ne bi ponavljao više ako ne moram. Nadajmo se da neće biti ni potrebe za tim. Pa ne znam, ko zna to. Kako ti kažem, ja nisam ni pesimista, ni optimista, ali nemam pojma. Pa niko od nas u suštini ne zna. Pa mislim da je najpoštenije. Nisam siguran da niko od nas ne zna. Ja kad god otvorim Facebook i vidim da... Gomila ljudi zna. Da, znaju. Vidim da znaju. Još dobro su upućeni. Da, znaju kuda idemo i kuda se krećemo. Pa znaju. Tako smo i dokom tog prvog perioda zaključavanja bili prosto bombardovani gomilom informacija, najčešće vrlo negativnih, jednako i mladi i stariji. Pročitala sam da ste vi taj period proveli na imanju u Krčedinu, da ste se bavili malo poljoprivredom, da ste sređivali tu vašu baštu, pretpostavljam pecali, znamo da vam je to, možemo li to nazvati hobijem? Pa možemo, što da ne, mislim. To je nešto što znam da jako volite da radite u slobodno vrijeme, ili to? Nekome je heroin hobi, mislim. Tako je meni ribol. Ne znam da li to može da bude hobi, to je malo nekako mnogo veća navlaka od hobija. Da. Ali i hobi može da bude navlaka, pa nekom je alkohol hobi, nekom, ne znam, znaš, kocka, mislim. Meni je ribolov to, kocka, alkohol i droga, to mi je ribolov. I možda nije loše zbog toga. Možda voda? To generalno? Spasilo od nečega. Pa voda, generalno, da. U stvari. Možda me je to i spasilo od nekih drugih poroka. Neki put i taj ribolov hoće da bude porok, mislim, kad sad pitao neke ljude, oni bi rekli... Koliko sam ja često puta išao na vodu, neki bi rekli da nisam normalan, ali tu sam neke porodične razgovore imao, pa me onda moja žena podsjeti na moju rečenicu da ja ove godine uopšte nisam išao normalno na pecanje. Pa ću, ići ću sad sutra i preksutra, to sam se već dogovorio. A volite kotor? A volim, za da. Tako je. Mm-hmm. Da. I pomenuli smo vodu, gajite veliku ljubav prema rijekama generalno i to možemo i u vašim pjesmama, često je taj motiv vode. Je li to nešto šta je to u stvari u vodi što vas toliko privlači? Jesi spavala nekad na čamcu? Ne. Ne, ali u šatoru. U šatoru da, mnogo puta, ali u čamcu ne. Ne znam kako je to... Kad prenoćiš na vodi, prenoćila si pored vode negdje, jel? Znaš kakva je to privilegija saznanja tog jutra i te večeri i tog usnivanja, jel? Prema nekome ko to ne zna. Pa, teško da možeš da to objasniš to nekome ko nije to doživio. Teško da, kako da može, nije film da mu prepričaš. A kad onda spavaš još na čamcu, baš direktno na vodi, to je još neki osjećaj, neki još plus osjećaj. Ne znam, nebitno je da li je to jahta ili mali ono čamac koji se raspada, bitno je da ne tone, mislim, u tom momentu. Ja dugo to praktikujem i ne bi to ništa menjao. Stvarno ne bi to ništa menjao. To je šta te neke, znaš, priče... Ja imam u Marini, u Zrenjaninu, mnogo prijatelja, oni su stariji ljudi i tako dalje. Sad gledaš što su stariji, kako oni pažljivo vode računa o tim svojim brodićima. Kako oni kad s posla ljudi idu pa pobegnu na sat vremena u tu Marinu, pa i ne odu do svog brodića, nego sede tu pored i ono...
druže se, žive taj život. Oni u stvari nemaju drugi život, oni imaju taj život i napravili su ga tako da se oni osjećaju kao neki multimilijarderi. S tim što se meni se čini da ti neki ljudi koji su tako sklopili živote, da oni imaju mnogo srećniji život nego ti neki bogataši koji svaki treći dan moraju da brinu o berzi i o ne znam kojim sve problemima svetskim u kojima neko koji ima jedan mali brodić i može makar popodne da provede tu ili ceo vikend da spava na njemu, da plovi negde. A taj život mnogo kvalitetniji, mnogo ispunjeniji. I onda ne bi ulazio, hoću da u stvari ti kažem, ne bi ulazio, ne znam, ne bi pravio filozofiju od toga. To je tako obično. To je tako normalno. Zapravo je vraćanje nečemu, ista stvar je sa prirodom generalno, planina ili... A isto je to, potpuno isto osjećaj. Da. Pa upravo kad opisujete, prepoznajem neki taj osjećaj kod mene, samo što sam ja više vezana za planinu nego li za vodu, ali volim. Ja sam prošao puno planina po Srbiji, isti osjećaj, potpuno isti osjećaj, znaš, potpuno isti osjećaj u duši, taj osjećaj jutra, taj osjećaj večeri, osjećaj taj suton ili ta najstrašnija oluja. Ja čak ne smem da, ne znam, ne smem da kažem, ali ja sam nekoliko tih nevremena proživeo i na rekama i na planinama. Strašnih nevremena. Znači, ne ono kao kad ti u gradu vidiš da je nevreme, pa kao ne, strašno opasnih. Mm-hmm. Ja sad nisam siguran da možda baš to nije najlepša stvar, a i možda najpriželjkivanija stvar zbog koje sam ja tu. Često sam se i to pitao. A možda to nije normalno, znaš. Ali opet ima ljudi koji se bave ekstremnim sportovima, pa im ti kaže, aj budalo, šta sad skačeš tamo sa 200 metara, znaš. Ne znam, ja nisam neki sad čovjek koji nešto se loži na adrenalin preterano. Ali definitivno, kad vidiš, pa možda slične stvari kad si na otvorenom moru, kad si na Dunavu, kad iz ti se ulaziš u Dunav. Ja sam na Dunavu mnogo, mnogo, mnogo. Sad sam češće na Tisi. Ona je pored Krčedina gdje ste... Tisa se uliva kod Slankamena u Dunav. Uh-huh. Ja sam sada na 37. kilometru na Tisi. Krčedin je na Dunavu, 12 km od Slankamena ka Novom Sadu uzvod. Ali kad ti se ulaziš u Dunav čamcem, u taj Dunav koji je meni bio Dunav, mislim, ceo život sam na Dunavu, sad sam dosta vremena na Tisi, kako sam u Zrenjaninu, sad ti kad ulaziš u Dunav ponovo sa svojim brodićem, kao da ulaziš u okean. Znači, jednostavno samo ti sam mu dođe ko neka devojčica, onako, fina i mirna, ali sam i na Tisi doživao jedno baš, pa mogu da kažem, neprijatno nevreme. Ali taj osjećaj kad prođe ta oluja na reci, tako to neko novo rađanje, znaš, to u gradu ne možeš da... Ni blizu. Ne vredi, ne postoji taj osjećaj izbrisan u gradovima. Ne možeš da ga... I ti mirisi su izbrisani iz gradova. Jedino možda zvukovi nisu, jer kao vetar je vetar, grom je grom, pa zvukovi takvi u gradu možeš da ih prepoznaš 60-70%. Ali ceo taj osjećaj je neopisiv i pa kao neka injekcija za dalji život u stvari, kad to prođe. Jel? Ne bi puno tu menjao stvari, stvarno. I ti se baviš time čime se baviš iz nekih sličnih razloga. Da, mislim da će vas izviđači odlično razumjeti, jer mnogi od nas, iako se bavimo različitim stvarima, upravo zbog prirode nam se pridružuju i znaju kakav je osjećaj probuditi se. Najčešće to bude dosta rano zbog sunca i prosto svako to jutro, to je taj osjećaj. Pa ne možeš ti da hoćeš, ne možeš. Možeš da pobediš ono prvo sunce, pa ako je leti ili nema pojma, da li je pola pet ili je pola šest, ali ako je već
znaš, pola osam i taj ugao koji ti greje šator, kabinu ili već ti si pobeđen, ti ne možeš da spavaš. Obično bude prvog dana kad dođemo pa postavimo raspored, obično bude negodovanja kad se vidi vrijeme za ustajanje, ali oni na kraju sami već se bude u to vrijeme zbog sunca i nikom ne pada to toliko teško, što je, eto, interesantno, jer im obično za školu treba puno vremena da ustanu i slično, teško im to pada, u prirodi je mnogo drugačije, prosto nekako to sve lakše i ljepše padne. Tako da vjerujem da njima neće biti problem da razumiju ovo što ste govorili o tom osjećaju koji vas veže za vodu i koji se kod vas javlja kad ste na vodi. Pa postoje tu i znaš i sama, postoji tu vatra. Da. Znaš, ljudi vole vatru. Ja volim vatru sam da ložim i sam. To je... I to sam nisam, mislim, od skora sam to primetio. Blenem u vatru ko u veš mašinu kad se okreće. Onako, ne moram ništa da radim. Mogu 3 sata da ložim vatru i da ćutim. Vama bi bilo sjajno s nama onda. Pa. Svi ti neki elementi. I vama sam. Moram da vas pitam za moju omiljenu pjesmu. A to je Tajni Dobro. Život suterena. Čitala sam kako su vokal i čini mi se bubanj na toj pjesmi. Original, jel tako? To je nešto što niste htjeli da... Ne, samo vokal. Bubanj sam ja. Aha. To je jedini bubanj koji sam ja svirao. Pošto obično to rade bubnjari, jel? Ja nisam bubnjar, ja sam odsvirao taj bubanj. A vokal je sa demo snimka prebačen. Mm-hmm. To je u stvari to što si htjela da pitaš, to je do pola. Vokal je sa demo snimka. Nju sam pevao 3-4 puta u studijima i na kraju sam se opredelio za taj vokal. Za demo snimak, da. Koji je razlog tome? Je li to ta vaša stalna želja da publika u stvari osjeti emociju? Je li... Pa, apsolutno sam ja, kad preslušavam te stvari, pre nego što dođe do konačnog miksa, svaki put prepoznam da je ovo bolje, da je ovo iskrenije. A na kraju je to jedino važno. I onda, što se pokazalo, neki put i pogrešiš ti, naravno, ali neki put i treba neko ko je producent, ko je prijatelj, ko je kompetentniji, da ti skrene pažnju i tako dalje, dobronamerno. Ovaj put sam stvarno bio potpuno u pravu, što se posle i pokazalo, u odnosu publike prema toj pesmi. I to je stvarno, kao kad treba autor da neku pesmu kaže, to je velika pesma. Dobro, ali mislim da je publika zaista prepoznala tu iskrenost. To je pesma za koju bez ikakve lažne skromnosti ja mogu da kažem da je velika pesma. Možda je jedna od najboljih koje sam uradio. Pročitala sam da ste tom pjesmom najzadovoljniji. Je li to... Recimo, ali znaš kako... Nisam sad baš siguran da bih voleo da mi se u životu ponove stvari zbog kojih bih pisao takve pesme relativno često. Ali definitivno kad si zadovoljan tom iskrenošću, možeš da opraštaš te neke tehničke nedostatke i razne neke druge stvari koje su zaista u tom nivou važnosti, makar stepenicu ispod. On, zapravo ta pjesma govori o, mislim, ona je u stvari razgovor sa vašim ocem, jeli, čini mi se da sam tako, i nekako je... Dobro, to je tako. U ovom periodu koji je za nama, bili smo u prilici da se nekako svi ponosom možda rastanemo od nekih nama dragih ljudi. I pomenuli ste to kako svi prolazimo kroz iste stvari. Jesu li te fioke iz pjesme koje su se definitivno možda, ne možda, nego su se prepunile mnogo više nego što je to, da kažem, normalno, jer je prosto takav period bio. Kako... Ne vjerujem da postoji neki magičan recept, ali kako se nositi sa tim kad je ovako jedna situacija koja prosto nije nešto na što smo navikli?
Čini mi se da je jedino moguće rješenje rad, makar on bio i težak fizički, ili rad na nečemu što ti je, što uopšte ne interesuje, što ti je odvratno, a najbolje je rad na nečemu što te jako zanima i što te onako celog može da uzme. Ali definitivno mora da se radi. U tim trenucima mislim da je to jedini lek. Sve ostale, jel ti dok radiš, ti možeš da razmišljaš i o tim lošim trenucima, i o gubicima i tako dalje, ali kao da imaš više svežeg kiseonika, pa malo trezvenije razmišljaš o tom. A u drugim tim slučajevima prepustiš se lako, opustiš se lako, predaš depresija neki put, hoće da bude pesnička, hoće da bude nežna, hoće da te uzme, pa neki ljudi vole da te to tako malo, da ih to malo obuzme. Ali u ovom slučaju ona može previše da te uzme, a onda je teško da se vratiš nazad. Zato je potrebno da onako, makar i na silu, u takvim trenucima sve te stvari pobediš radom na nečemu, u krajnjoj liniji, što tad nisi, mrzelo te do sad, ili nisi imao vremena, to ti je bilo negde tamo 15. na spisku, tad se te stvari rade i onako, to je, ja mislim, nažalost probao sam to i mogu da kažem da je to odličan recept. Nikola, je li ostalo nešto o čemu biste voljeli da napišete pjesmu? Iza vas su zaista godine iskustva i znam da ne pišete na silu, da pišete ono prosto što osjećate i da niste neko od koga možemo naručiti određeni tekst ili nešto slično, ali ima li nešto o čemu biste voljeli da govorite, a niste do sad? Kao da ne umem da odgovorim na to pitanje, znam što kad su pesme, kad vezano za pesmu, sigurno da ima, ali ja sad ne znam šta je to. Postoji nekoliko stvari za koje sam siguran da bih voleo i one će biti vjerojatno, pokušat ću u nekim pričama kad budem imao vremena i kad budem imao hrabrosti da ih napišem, to su mi sigurnije. I postoje neki o kojima sam teo, pa nisam, pa na kraju jesam, već sam i uspeo, pa sam dve, tri već napisao. Čak sam jednu, zaboravio da sam je napisao, pa sam prošle nedelje nešto čepreko našao i baš sam se bio obradovao. Aha, pa ja sam ovo već bio uradio. Tako da čak jedna priča je o mojoj baki. I nisam još nikome pročitao, a pročitao sam je sad skoro ponovo i baš sam se bio ovako raznežio i obradovao. Uspeo sam da sam sebe podsjetim na nju, onako odličan je taj objektiv, baš onako, mislim što se tiče mene, znači tako je mog osjećaja, možda će neko da kaže da je to potpuni nepismeni amaterizam, ali u tim slučajima mogu da kažem baš me briga, znaš, to je ovako, slobodno mogu to da kažem. Negdje sam pročitala i da biste voljeli da napišete album za djecu. Je li to još uvijek želja? I pa nešto sam tu, nešto sam malo radio, ali nikad nisam, mislim da to nikad, neću moći sam da uradim, to ću morati da nađem nekog saradnika s kojim bi morao usko baš da se posvetim tome. Voleo bih, ali ne mogu da garantujem. Po koju pesmu da, ali sad baš album, ne znam. S obzirom da muzika za decu, ako se setimo naročitog vremena Dragana Lakovića, pa Dominje, Subote i sad još tu
koju deca mala i dan danas slušaju, krajnje linije, ako uporedimo sa tom nekom modernijom dečijom muzikom, to zaista ne može da se poredi. To zaista jako, hoću da kažem, jako je teško napraviti dečiju pesmu da ona ima u sebi sve to što jedno dete osjeća u prva četiri takta te pesme i hoće da ga ta pesma nosi dalje. Nisu to nikakvi kompjuteri, ritam mašine i sintesajzeri, to nema veze s tim. Poslušajte jednu pesmu koju peva Dragan Raković pre 40 godina i sve će vam biti jasno. Tako da tome mora da se pristupi jako ozbiljno i ja nisam siguran da sam ja taj uopšte. Mi bi svakako, moram reći da me to iznenadilo kad sam pročitala, ali bih voljela da i nešto tako od vas vidim. Je li možda to što ste i sami postali roditelj vas negdje na to podstaklo ili... Pa ne, ja sam već pravio tako, igrom slučaja. Imam u telefonu 2-3 tako neke koje su melodije na koje sam ja ponosan kao roditelj i tako, pa ih čujem, pa kao uvidio ovo, evo te daš. Ali nije razrađeno, ne znam da li je dobro, nisam siguran, moram s nekim od poverenja da se konsultujem pa da vidim šta dalje. Imam i 2-3 teksta koja su onako baš onako glupičasta, fenomenalna, simpatična. Kakvi su bili neki koje sam ja voleo kao dete i kakve, vidim da moje dete reaguje. Da, sad sam htjela da kažem, vi imate tu sreću da možete to i u kući da testirate. Pa da, mogu, ali znaš šta, naslušao sam se i nekih tako glupih pesama, naravno ti neki, znaš, kao ide neki taj radio, televizija, taj koji vrti to non stop, ono, da se prosto čovjek zapiše kako je moguće da neko uopšte mogao da napiše ovakvu glupost, a drugo, ko je sad taj neki urednik ili taj ono koji je baš ovu pesmu ubacio na playlistu sa ovih 6 remek dela. Ne, ja ne, šta je, ko je taj, znači, je li on, ono, sin direktora banke, znaš, taj što je pisao, pa je mogao od preko, stvarno razlika je neverovatna. Ali dobro, Bože moj, ima tako pa nekoliko tih pesama koje bukvalno moram da ugasim kad krenu, znaš, i onda kao, a ima tih nekih playlista koje se vrte, pa onda, a znam da za, znači, druga, sljedeća je ona što je kao čoveče, ovo više nikad niko neće napisati, kao neverovatno. Meni je muzika za djecu jako onako interesantno polje, zato što se danas jako neozbiljno tome pristupa i zaista jako malo kvalitetnog sadržaja za njih u pogledu muzike. I onda su uvijek nekako kad biramo muziku za njih, za kampove i slično, nekako se uvijek vraćamo onom odranije. Ozbiljni su to bili kompozitori, da. To su orkestracije, to su orkestri, to ne može da se meri. Vreme posvećeno tako, tim upravo. Delima, to se čuje. Ali... To čuje se u današnjoj dečnoj muzici da više nema kocke, kockice i opstanka ujutru ponedeljkom pre podne na televiziji. Nego da su neke te one emisije, ne znam kakve su, ajde na RTS-u ih nema još, hvalim te Bože. To se čuje. To je taj... A ovdje se čuje sva lepota života, orkestar, čuje se kompozitor koji je dušu svoju dao u tu pesmu, kao da je piše za Sinatru, a ne za decu malo. I to sad kad... Mogu to pričati, o tome da pričamo 2 dana. Sad me onako prošlo kroz glavu, ko je sve umro od tih velikana u posljednjih 6 mjeseci, pa ne mogu da verujem. Mislim, samo proletelo ono od Simjanovića preko Milana Gutovića i aj tako, sad više ne mogu. Da, veliki gubici za umjetnost, onako uopšteno. Na različitih narod umjetnosti, da. Da, mislim, umjetnost. Da. Za sve one koji su uživali u onome što su stvarali. Bilo da se radi o dječjoj muzici ili o muzici koju ste stvarali do sad, imate publiku i u Crnoj Gori koja vas jako voli.
Obično su festivali, odnosno najčešće Lake Fest u Nikšiću, bili mjesto gdje možemo da vas čujemo. Možemo li očekivati da možda negdje u budućnosti vas budemo gledali na nekom i slušali na nekom koncertu? Mi smo imali divan koncert u Kotoru, možda jedan od, od najboljih u karijeri. I nadam se da ćemo ga ponoviti. Ja sa ljudima iz Kotora pričam o tome, ali su nas ove poznate stvari omele u tome. Imali smo jedan fenomenalan koncert u Podgorici u Kicu. Međutim, ti ljudi su prekinuli kontakt ili tako dalje. Ja sam odustao od daljeg postavljanja tog pitanja što mi ne sviramo drugi put tamo, jer je taj koncert bio prepun, fenomenalan. Dobio sam neka obrazloženja koja su baš onako čudna i odustao sam, a taj prostor je divan i stvarno smo imali fenomenalan koncert. I baš sam imao želju da sviramo ponovo tamo, ali sam onda nekako posle već 2-3 godine tih nekih objašnjavanja shvatio da mi tamo izgleda nećemo svirati više, a ne znam zašto. Tako da bih voleo da u Podgorici, Nikšiću smo svirali, ponovo sad festival relativno kasno, ali je taj Lake stvarno fenomenalan festival i jako dobra bina. Nadam se da ćemo svirati u Kotoru ove godine i nadam se da ćemo u Podgorici moći da, da nađemo prostor u kojem sad ne znam šta nosi zima, to je malo komplikovanije, ali od proleća, znači već sljedeće godine, sigurno, zato što mnogo ljudi iz Crne Gore dolazi u Beograd da gleda naše koncerte, jer nas ovdje jednostavno nema toliko često. A možda i ta 20-25% te baze fanova najiskrenijih dolazi iz Crne Gore i onda ja to nešto ni ne delim, znaš, ono kao to meni sve isto. Stvarno, to sad imaš ove, što će to da im bude ono kao prst u oko i ono što ne slaže, mi je to potpuno, sve mi je to isto, mislim, stvarno. Ali mi bi svakako voljeli da vas češće ovdje gledamo, tako da ćemo se potruditi i sami da inspirišemo neke ljude, da vas onda pozivaju, pa da budemo u prilici da češće prisustvujemo koncertima koji su zaista... Pa dobro je i ovako, može i bolje. Tako je. Ja sam vam zahvalan što na pozivu i stvarno se uvijek divno osjećam kad dođem u Kotor posebno. A inače, kažem ti, Crna Gora mi je ono isto što i Srbija i nemam ono, nikad nisam razmišljao ono naš. Nikad se nisam osjećao 2 milimetra lošije da bi to nešto morao da delim. Znaš. Imam još takvih mesta, toliko mi baš tako posebno od kad znam za sebe i onda niko nema što da mi sad kao poremeti to mišljenje neko. Nikakav televizor i nikakve vesti. Meni je jako drago da to čujem i zaista mislim da je taj osjećaj potpuno na mjestu. I hvala još jednom što ste izdvojili vrijeme da se družite sa nama. Nadam se da ćemo se uskoro gledati u Kotoru ili u nekom drugom gradu u Crnoj Gori ili u Srbiji, zašto da ne. Hvala, najiskrenije, bilo je pravo zadovoljstvo i uživanje razgovarati sa vama. Hvala vam puno. Dragi gledalci, do sljedećeg puta, vidimo se.